Na ovogodišnjoj kobasicijadi u Šidu pojavio se jedan sasvim novi proizvod, do sada nepoznat u Srbiji, koji nije iz grupe mesa i mesnih prerađevina. Reč je o rolnicama od voća, za koje su zaslužne dve Ruskinje koje trenutno žive u našoj zemlji. Da li ste prvi put u Šidu? Mi smo u Šidu prvi put. Odakle ste? Inače smo poreklam Ruskinje, nas je dve drugarice, ja sam Evgenija Kajzer i Tatjana Orlova. Živimo u Velikom Uštanjice, to je na domak Beograda, 20 km. Čime se bavite? Pravimo voćne rolnice, to je na ruski neki način, ruski recept od 16. vijeka. I tako da unosimo tu kulturu, kako možemo da sačuvamo svi vitamine za zimu od voće. Mi voće blendiramo i stavimo na sušenje na temperaturu do 40 stupnje, da bi svi sastojke od voćke bili sačuvane. Polako teplý vazduh izvadi svu vlagu koju ima voće, a vlakno su ostaju. I izađe energetska i vitaminska bomba. Od kog vrsta pravite sve vaše proizvode? Pravimo od svakoj voćki što ima. Čak pravili smo i od lubinice, od jagoda, malina, kajse, šljiva, jabuka, kruškaš. Znači nema šta da bi ne pravili od voćki. Borovnica, sve. Gde potrošači mogu da nađu ove vaše proizvode? Do sada smo još reklamiramo naš proizvod, zato što to je novo nešto na tržištu u Srbiji, nije poznato. Zato moramo da idemo da sami reklamiramo svuda. Nas zovu gradski pijaci, trg preduzetništva iz Novog Sada, opština Beograda, idemo po sajmovima, idemo po ovakvim izložbama što se pravi kao što sad u Šidu. Turistička organizacija za Šid nas je pozvala da mi predstavljamo naš proizvod. Kako vam se dopada manifestacija u Šidu? Jeste je obišli, je li vam se dopalo nešto? A dopala nam je mnogo zato što ima ljudi, dosta je poštetjena ta manifestacija, ima ljudi koji imaju interes ka zdravom proizvodu. Posetioci Srem Klop Kop Festa imali su priliku da degustiraju ove rolnice od voća i lično se uvere u njihov kvalitet. Proizvod je bez dodatog šećera sa očuvanom bojom, mirisom i ukusom voća od koga je napravljen. Može da se koristi kao užina, ali i kao obrok, a preporučuju ga za sve uzraste.